Posle jednomesečne pauze, ženski rukometni klub Pirot započeo je pripreme za nastavak prvenstva. Prozivku je obavila trener Nina Tošić, a prvom treningu prisustvovali su i članovi rukovodstva kluba Irena Stavrić i Saša Pančić. Ekipa će trenirati u Pirotu, kombinovati rad u hali sa trčanjem na keju. Znate da jako brzo počinje prvenstvo, zadnja nedelja februara, moramo u sve to da se uklopimo, već i razmišljamo o sajmu knjiga koji će da bude malo duže, deca su u školi, ne možemo prepodne da radimo, morat ćemo samo popodne, možda vikendom da izađemo koji dan napolju, već posle kad krene raspust počinje Božićna škola sportova, tako da moramo da iskoristimo do kraja januara slobodu hale i da i u hali da krenemo mešovito da radimo malo i fizičku spremu i na nešto na tehničko-taktičkom delu, pošto eto sad sve ekipe su nam i poznate i ovo radit ćemo na nekim stvarima koje su nam eto u prethodnom periodu možda nedostajale, da se dobro spremimo za početak drugog dela sezona. Sa prvog treninga opravdano je izostalo nekoliko rukometašica, kaže Tošićeva. Ekipa iz prvog dela prvenstva je na okupu, iste su i ambicije. Opstanak u ligi, čak i plasman među prvih šest ekipa. Što se tiče pripremnih utakmica, da, imamo u planu. Ja se nadam da ćemo uspjeti da se spremimo tamo do početka prvenstva i možda, što kažete, ta forma kad se podiže za te neke najbitnije utakmice koje trebamo da dobijamo da bismo obezbedili opstanak u ligi, da eto, bar zadržimo to sedmo mesto, ako ne i korak neki napred. Prvenstvo Super B lige nastavlja se poslednjeg vikenda u februaru, a ženski rukometni klub Pirot je na polusezoni na sedmom mestu na tabeli sa 9 osvojenih bodova.